i pevala si već na prethodnim albumima. Jel ti to već ono malo dosadno? Aman ljudi, pevam, ostavite mene miru. Pa, ne samo dosadno, nego mi je već onako, počinje onako baš da me... Iritira? Da me, i, psihički se loše osjećam u momentu kada mi neko postavi to pitanje. Zato što, šta znam više, ono, dokle? Dokle? Ne, stvarno. Ne, e, reci mi na ovim koncertima pevaš uživo, sve uživo. Da. Da, bravo. Tuđe pesme, to tuđe. Moja publika zna. Čestno da volite da pevate na narodnjake i sve bogamina. Da vidiš kako Funky G peva šampanjac. Sve, sve za pare. Sve. Nije to stvar parama, to je izvini stvar... sada, a da pevate samo pop pesme vaše, ja mislim da ne bi toliko imali posla. I ja mislim, iskreno. Mislim da ne bi publika sa takvim zadovoljstvom odlazila kući. Prosto, hteli smo da ljudi se što bolje provedu. Ja imam zaista dosta dobrih pesama. Sad kad bi krenula da nabrajam, sesi bi se setili. A imate li samo notu narodnjačku, žao mi je, žao mi se što ti rekao? Jednostavno, ljudi vole da čuju u tvojoj interpretaciji, ne znam, Cecu, Jelenu, ne znam, koga, Seku. Šta je sad na terenu najveći hit od narodnjaka? Čekaj da se setim, ali mislim da još uvek stare pesme. Stare pesme? Da. Recimo od Seke ja spirim poslednje što je izašlo, to još uvek. Od Karleuša recimo i dan danas Slatka mala. Jesi ti Slatka mala koja živi od skandala? Ne, nisam. Ali volim tako da... Voliš? Evo ako, u ovoj emisiji komentarišemo neke fotografije koje su izlazile u novinama. Ja sam tražio neko ludilo, ali ko je ovo? To sam ja. To si ti? E sad pogledaj usne, pošto si me pitao da li sam radila usne. To sam te pitao u auto. I? I? Pa ja mislim da se vidi da nisam radila usne. Ili sam potpuno ista. Ja, pa kako si slatka devojčica. Vidi. Liče neka čerkica na tebe? Pa obe liče na mene, ali ne... Ja bi se starija više liči na Gabija. Ne, starija više na mene. Na tebe, a mlađa na? Mi me isto podsjeća, ali više liči na tatu. Na tatu. Da. Neke delove su prosto... Da. Idemo na sledeću fotografiju. Gde su te ovo uhvatili? Ovo ti je kez bio, pustite me. Katastrofa. Pustite me, ljudi. Sećam se, urla sam autom. Možda sam tad Peugeot 307. Ja je htela da slika moj udaren auto, a cijela ta strana moja... E si ti udarili ili tebe udarili? Mene udario neko. Tebe? Da. Jer muško bilo? Muško. Jao je. Cijela strana je bila raznešana, mislim, mogla sam da zatvaram i otvaram vrata, ali je bilo udubljeno. Pa je, baš uleto i razneo. Da. Idemo na sljedeću fotografiju. E, ovo je jedna lepa porodična slika. E, ovo mi je stvarno lepa fotografija. Jes, slažem se. Gde je ovo bilo? Na klizanju? To je na Vidikovcu, da, blizu. A ne, na skijanju je bilo. Slušaj, mene je bilo na klizanju, pa naravno je bilo na klizanju kad su klizanju. Na klizanju, pre možda 2 godine, Nina je bila mala, koliko ja vidim, možda ima godinu dana. Ali to je baš u komšiluku, u mom blizini, moje zgrade se otvorilo klizalište pre 5-6 godina. Na Vidikovcu, kod Meka, baš uživamo, pošto nam je blizu, a volimo da klizamo. Često idemo na klizanju. Kada svako pogledamo, srećna porodica. Pa srećno u smislu zdravi smo. A koliko je tu bilo turbulencija da zaista to možda na neki način i deluje srećno? U svakom, kao i svakom porodicu, kao i svakom braku, u svakoj porodici, u svakom braku i ja imam turbulencije, imam uspone i padove i ja od toga ne bežim i samo sam neko ko ne odustaje lako od svog braka. Da. Ne odustajem lako, ne priznajem poraz u tom smislu. Dete sam razvedenih roditelja i znam da su moji roditelji uložili puno napora da ostanu veliki prijatelji i puno im hvala na tome zbog mene, a sam svejedno bila povređena i svejedno sam bila nesrećna. I nisam za onu varijantu da po svaku cenu mora da se ostane u braku, ali smatram da god ima ljubavi, a u mom slučaju definitivno ima, bez obzira na nesuglasice, ima ljubavi, nesuglasice postoje, postoje sukob mišljenja, postoje različiti stavovi životni, ali sve to i dalje je malo u odnosu na tu ljubav koja zaista postoji. Ali čekaj, da li si zažalila zbog onog naslova, mislim, u novinama, to si ti dala tu izjavu, bilo je nešto, znam da me suprug vara. Oprostila sam mužu prevaru. Da.
tačno. Kad si pročitala to u novinama, jesi... Nije mi bilo. Ali zbog čega si to izjavila? Ne, ovako, da razjasnim. Zbog neke senzacije ili zbog čega? Ne. Prvo, naslov u novinama ne određujem ja. Dobro, ali sam ti to morala reći, da bi ona izvukla iz konteksta. Da li si pročitao ovaj tekst? Jeskam. I da li si pročitao negde takvu rečenicu? Ne. Dobro. Znači? Ali? Pričali smo hipotetički o tome kako bi se ja osjećala, šta bi radila kada bi me muž prevario. Ja ni jednom momentu nisam priznala da sam oprostila prevaru, nego sam rekla da ja bih oprostila, zato što ako je u pitanju fizičke prirode, ako je to samo varijanta za jednu noć, naravno ne bi mogla da živim s tim da je moj muž zaljubljen u drugu devojku, da voli neku drugu, a da živi sa mnom. To je već nešto mnogo teže. S tim ne bi mogla da živim. Da. Ne bi ni volao, ni njemu poželao da on živi sa mnom, a da ja volim nekog drugog. To je zaista teško. Ali... A jeste nekad ostali u braku da se tebi možda neko svidio i da se njemu neka svidjela? Onako da je to malo bilo dublje. Pa meni se desilo, da. Da ti se svidio neki muškarac drugi? Da. I kako si se izborila sa tim? Izborili smo se zato što ljubav između nas nije bila prestala. Desila se samo jedna kriza koja je bila, po mom mišljenju, proizvod ili rezultat naših različitih životnih puteva u tom momentu. Totalno smo bili onako jedno i drugo krenuli suprotnim smerovima, totalno suprotnim pravcima, a da nismo osjetili na vreme. Razilazili smo se, jedino što nas je spalo bio je zajednički krov i dete. Da. A sve se dešalo u momentu kada sam ja bila previše zauzeta poslom, da bih to videla, a on previše zauzet dobrim društvom, koje je umeđu vremenu bio zapostavio i... Ali čekaj... Nekako sam ja osjećala krivicu što sam... ga, da kažem, oterala u to. Da. A reci mi, što je taj muškarac drugi koji ti se svideo imao, a što nije imao Gagi? Pažnju. U smislu, kad nešto pričam, da slušam. Podršku. Nekim malim, sitnim životnim momentima koji su možda smiješni kad bi sad izgovorila šta je to, ne stoje mi šiška kako treba, on bi našao pravu reč u tom momentu da kaže. Namisto bi te šiška. Ja sam samo dala primjer šiška. Da li to znači da si ti prevarila svog sutra? Ne. Nikako. Nikako? Nikako. Ali čekaj, možda to opasnije? Možda, znaš ono što ti kažeš, da jedno veče imati seks i prevariti, možda je opasnija ova varijanta da si se ti skoro zaljubila drugog muškarca. Ja sam osjetila emociju i ja sam to priznala Gagiju, rekla sam jednostavno nešto se dešava, da staje nama nešto nije u redu, očigledno čim ja mislim na drugog muškarca. On je bio veliki u tom momentu, složio se s tim da ne idemo u dobrom pravcu, složio se s tim da je naš brak u krizi, složio se s tim da smo jedno i drugo napravili greške u smislu, on je previše pažnju obraćao na svoje društvo, ja sam previše pažnju obraćala samo na posao, samo sam htjela da što više postignem poslovno, a zapostala sam supruga s kojim sam mogla isto tako zajedno da izađem u isto društvo, ja sam ga puštala samog. Pretpostavljam da je on tamo naletao na neku devojku koja mu je možda pružila više pažnje nego ja i tako. Mislim da je bilo, da je uzajamna greška napravljena. Ali ovo je idealna slika. Ali ovo je zaista, to se sve desilo mnogo pre Nine. Da. Nina je došla posle jednog lepog perioda kada smo mi svoj brak onako podigli. Nije bio ni blizu pepela, ali je bio onako poprilično staklenim nogama. Naš brak je tada bio zaista u odličnom stanju kada smo odlučili da dobijemo drugo dete. Sad sve okej. Sada je sve super. Idemo na sljedeću fotografiju. Anabela!
Šta je ovdje u prvom planu? Sram te bilo. Pa šta ne reklam bilo? Ono što novinari hoće da zabere. Ja ne znam da pogledam. Koga ću da probuta? Ono što ne bi bila moja faca u prvom planu. Šta kažeš? Sve što moja faca ne bi bila u prvom planu. Pa je, pa sve ti je u prvom planu. Jao, Bože, samo da smo tu još nešto docrtali. Ne. Idemo na sljedeće. E se dodaci to?